dobrodošli u novi video. Danas smo u Vlaškom dolu u Mezulu, pećemo prase, praćemo sudove, brisit ćemo podove. Napićemo se, bit ćemo se, sve igrat ćemo futbol. Tako da ako vam se svidi vlog, ostanite do kraja i lajkujte i subscribeujte se. Mi se vidimo u nastavku. Update, kao što vidite, u toku je pečenje praseta, a tu je Bogdan, tu je pečenje praseta, krenula je kiša, a smo morali da nešto tu preko veze da uradimo, tu su svi, javite se, dosta, za vas. Zezni. Tu je droc, ovaj Nidža. I tako da uglavnom evo, tu je ono cirkus, se zajebava se i sve to. Tako da, uživajte u nastavku vloga, lajkujte.